Verujem da postoji neki razlog zašto nećeš da kažeš mami da sam ti dečko. Mislim da imam pravo da znam šta se dešava. To nije žena. Jesi ti probao moju gibanicu, a? To je crna rupa. Ajde, otvori usta. Ni zaloga je od nje. Filipe, požuri. Zakasnit ćeš na moj poziv. Simke! Glavonjo! Hoćeš rat? Jel rat hoćeš? Dresiram ga kao kjera. Šta Filip ima što ja nemam da njemu posvećuješ to? On mi je mnogo zanimljiv. Filip mi maltretira babu. Ima da gori Zemun, bre! Ta njegova divljakuša čerka maltretira male devojčice, treba zauvek doživotno zabraniti da se bavi boksom i da učestvuje na bilo... Ej, baš sam trapava.